Predstavnici mesne zajednice Bagremar kažu da su akcije uređenja naselja u kome žive organizovali i ranije uz pomoć prijatelja koji su i ovaj put došli iz drugih delova grada da im pomognu. Vi ste primetili da je mesna zajednica Bagremar jedna od mesne zajednice koja ima najviše zelenih površina. Makoliko na prvi pogled izgleda ta mesna zajednica čista, moramo mi da i komunalne službe, gradske komunalne službe, pre svega Šumadija koja je zadužena za tu oblast, mi građani koji živimo ovde, odnosno meštani, moramo da se organizujemo da povremeno izvršimo, da kažem, i dopunski čišćenje da bi okruženje gde živimo bilo još lepše, još čistije, još uređenije. Podsećaju da je Bagremar izuzetno čisto naselje i da su na poslovima uređenja preko Centra za socijalni rad angažovana tri radnika. Hteo bih da kažem da je mesna zajednica Bagremar izuzetno čista mesna zajednica, ekološki, da razlog toga je i savjet je donao odluku za nagradu najlepše terase, najlepše bašte, najlepšeg dvorišta, gde je sada u sistemu da se javljaju zainteresovanih, tako da opet vezano ekološkim sistemom to će da bude jedna dopuna, gde će mi da nagradimo te naše žitelje. U ovoj mesnoj zajednici kažu da im je jedan od glavnih ciljeva u narednom periodu da fudbalski klub Bagremar, koji u ovoj godini obeležava pola veka postojanja, dobije svoj stadion gde će se igrati gradska liga.